Ajde, dobar dan. Sreća rad. Da, odmorite malo, polako. To ne valja kad spustamo ramo. A? Hoćete, ajde. Pa jeste ramali jedan potez. Ma, hvala Bogu i vi imate dušu. A voli i kmet? Nema ga kmeta. Nema kmeta. Ja pa rekao da si kmetu ragodeš. Pa izdavaš na zemlju. Vozač je tvoj imenjak. Neša. Nenad, ima li lepši ime? Nema. Nema. Čovjek bez nade. Ja sam evo ga zove. Ja sam Drumovi. Premio. Kako napredujemo? Super. Ako se malo stegnemo, ode sve do kraja. Tako je. Preko, ovo su ne fini, ne, ovo, fini ali, vredni ljudi. Slušaj, ne može, ne može. Da. Mašine može, ali ljudi i sunce će bude još jače. Pa, da. I veliki a drugo čekaj, ima li u taj malo nešto greje, da zaliju? A, ne, ne. Sok. Ali ne preladino, ne mislim pivo, sok. Pivo, nego malo ono da ima penu samo tu malo. Preladino je opasno će bude. Čekaj, čekaj, nemoj ti. Ima li to? Ljudi su ovde bili super, ja mislim da ima i to. Pa kamo, gde su? E pa zabranjeno da se hoda. Sutra popodne. Seti se. Sutra popodne gore. Sutra? Bravo. A gazda će dođe. U Gradašnicu smo najbolje dočekani i ovde. Jel da? Ljudi, tamo može, sve može. Da li će životinje bude neko? Sve može. Neški, poznamo se 100 godine, brate. Biće. Ja sam da vam tu bus, pa ja sam ti tu sad. Svaka čast, od kad si tu? Se povukao. A? Umiram život. Umiram život, aca, kaj maco, ne mogu više, ja sam stak. Šta te briga, planina, a šuma, kiseonik. Čist vazduh, šuma. Samo naređuješ. I uživaš se. Sad će polako ja da ga kipujem. Koliko ste uradili do sad? Pa, negde oko 700 metara. Pa, do sad? Znači, se premao kilometar i 150. Danas? Da. A to tamo koliko ima? Pa ima kilometar i 700. Mi lazimo, tesan put. Bez malo kilometar i 700. E, ali mnogo ga testite. Dobri, dobro ste ga testili mnogo. 3,5 metara. Ovamo? Ovamo je više nego dobro da. Jel tako da... Skini naočare, gospodine, da te vidim, tako, brate. O, ide, a? Šta, nema li više asa? Evo ga, moj prijatelj, idu tu. Ali da me vozi ponovno? Može, može. A? Može, ne pa je. A, ne, neće. To je bio, šta ovamo? Prilazni put ima tu jedan. Jedan čovek gore je kuću. Gore na prodotu. A to li ste im prokopali ili? Ne, to je malo samo... On si je to prokopuo. A on? On si.